Ćao svima, dobrodošli u jedan kratki video, tačnije u obaveštenje. Kao što znate, u petak 18. decembra je izašla moja novogodišnja pesma koja se zove Poruka za vas i želim mnogo da vam se zahvalim na divnim komentarima i porukama koje sam dobijala na toj pesmi i da vam kažem da ćete i ove godine imati priliku da učestvujete u mom videu. Inače, ovu ideju sam dobila sinoć od jedne devojčice koja mi je poslala poruku na Instagramu da ponovo snimim ovakav video. Ako želite da učestvujete, potrebno je da napravite kratki video zapis u kome ćete otpevati moju pesmu. Nije uopšte bitno da li ste talentovani za muziku, bitno je da se dobro zabavimo. Ne morate čak ni samo da pevate, možete da igrate, da plešete, da iskažete svu svoju kreativnost u tom videu. A možete i uz muziku da pevate vi, možete i sami da pevate. Uopšte nije bitno, najbitnije je da se dobro zabavimo. Vaše snimke mi možete slati do sledeće nedelje, 27.12.2020. I ja ću najzanimljivije snimke odabrati i ubaciti u jedan video. Ukoliko želite reklamu, imate TikTok, Instagram ili YouTube, napisat ćete mi ispod tog snimka i na taj način ćete dobiti i reklamu. Poenta ovoga jeste da pevamo, igramo, radujemo se i sa dobrom energijom uđemo u novu godinu. Ćao!